Dobro večer. Ja poželao bih vas novu godinu, srećnu novu godinu. Ja sam Samija, Dejan Coka, Firga i Dejan Čičin iz Francuske. Dobro večer. Ja sam Samija, poželao bih srećnu novu godinu mojim prijateljima iz Francuske. Ajde, sjetka. Želim li sve što novogodno i Dejan Čičin. Dobro večer, ja bih vas poželio srećnu novu godinu i mojim prijateljima iz Francuske i Dejan Čičin. Coka, Virga i Dejan Čičin. Ajde, može. Ajde. Dobro večer, ja bih vas poželio srećnu novu godinu mojim prijateljima iz Francuske i Dejan Čičin.